sam putem ušao u drugstore da kupim cigare, umoran i snem. I uvek u uglu, uglu kraj kase, dočeka me osmeh, osmeh njen. Kako ste pita, daje, dok pakuje cigare, ja vidim da je oči sjaje. I samo na te ruke nam se taknu, dok novac uzmem, a onda izmaknu. I mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Čutke se gledamo kraj kase u uglu, onda drugi, drugi na red dođu. I naših par minuta brzo prođu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi,